Dragi moji, danas je tema Ozempik. Pišu mi ljudi kao, ma nemoj, ti samo uzimaš Ozempik pa si na tome smršala. Kamo lepe sreće da jesam. Voljela bih da jesam, ali stvarno jesam bila na Ozempiku 2,5 godine. I zbog toga za sve vas koji se pitate da li je Ozempik nešto za vas ili ne, ja želim da kažem neko svoje mišljenje o tome. Znači, već sam vam rekla, ja nisam nikakav ekspert, niti se bavim medicinom, niti bilo čim drugim osim sobom i u tom smislu imam neke rezultate vezano za mršanje, ali imam dugi niz godina iza sebe bez ikakvih rezultata ili ti sa lošim rezultatima, ajde da kažemo tako. Znači, ovo je samo moje iskustvo. Možda nekome bude od pomoći i to će mi biti drago, ali evo recimo počela sam u novembru 2023. da uzimam Ozempik. Bila sam na najnižoj dozi i polako povećavala negde do aprila 2024. I uzimala sam, znači špricala sam Ozempik sve do 2025. u maju. To su eto neke 2,5 godine. I ono što moram da kažem je da ja, i pored toga što ja nisam smršala od Ozempika, ja imam veliko poštovanje od efekata koje sam imala. I mogu da kažem da od novembra 2023. kada sam počela da uzimam Ozempik, imala sam 122 kila, a kada sam prestala da uzimam Ozempik, odnosno kada sam počela na ovu vrstu ishrane, kada sam dosegla najvišu težinu, imala sam 128,5 kilograma, što je otprilike nekih 5,5 kilograma više, 5-6 kilograma više, i to je za 2,5 godine za mene veliki uspeh. Jer u prethodnoj godini, između 22. novembra, recimo između novembra 21. i novembra 23. ja sam se ugojila otprilike 20 kilograma, ajde da kažemo tako. Što govori o tome da je Ozempik dosta mi pomogao da prestane to intenzivno gojenje. Znači, ja bih stvarno preporučila svakome kome lekar to preporuči, ali sam to uzela pod nadzorom endokrinologa, znači nisam ga kupila u trafici i probala sama, nego mi je endokrinolog to preporučio. I zaista sam zahvalna tom endokrinologu, jer ko zna koliko bi kila imala da mi nije to preporučio. I ono što je meni bio najbolji efekat Ozempika jeste to da se nisam ugojila, a s druge strane i to da mi je prestala ta buka u glavi koju sam konstantno imala kada je u pitanju hrana, kada je u pitanju gojenje, kada je u pitanju uopšte da li da pojedem, šta da pojedem, kada pojedem, što da pojedem, bla, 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 bla. To je nekako utihnulo i ja sam, moram reći, dušu odmorila sa tim Ozempikom i počela onako da shvatam da život ima neke druge teme, jer ja sam odlepila od toga da sam se ugojila i da ne znam da izađem sa tim na kraj i da to postaje sve gore i gore i da ja zaista šta god da držim, kakvu god dijetu da držim, ništa ne pomaže i da jednostavno ne vredi. Znači, ja radim nešto stalno naopako. I jako mi je bilo teško i kada sam počela da uzimam Ozempik, to je utihnulo. I mislim da me je to tih 2,5 godine onako i dalo mi prostora da počnem razumno da istražujem. Prvo sam imala nadu da će to pomoći, ali nisam smršala, ali dobro, zadržala sam tu kilažu, ali sam onda zaista mislila da polako krenem da istražujem i vremenom sam došla do ovoga. I ono što bih voljela, stvarno, sve vas koji ste novi možda ovde i kliknuli ste zato što je naslov Ozempik, ja bih voljela da vas zamolim da pogledate moj prvi video pre nego što bilo kakav komentar napišete, jer ja ne pravim ovaj kanal za to da se raspravljam sa bilo kim o bilo kakvoj temi ovde. Pravim kanal za sebe i za one koji se pate na isti način kao ja i kojima možda moja priča nešto znači, nešto im pomaže
i negdje im daje neku inspiraciju da tragaju dalje i da se spašavaju od ovog okrutnog problema koji u stvari imamo. I zbog toga bih ja voljela zaista da mene savjetuje, da mi ne govorite vaše mišljenje o Ozempiku, što me ne zanima. Ja imam svoje iskustvo i zaista bih preporučila svakome Ozempik. Znam da je puno ljudi pomoglo. Na primjer, Oprah Winfrey, njoj je pomoglo. I ne može mi niko reći da je Oprah Winfrey nije dovoljno inteligentna, da nije našla lek pre toga, niti da je žena lenja, niti bilo šta. Znači, to je fucking Oprah Winfrey koja nije mogla isto da se spasi od gojaznosti i Ozempik joj je pomogao da promeni navike i da pomogne sebi. I meni je, da kažem, Ozempik pomogao da održavam tu neku kilažu i mislim da je stvarno veliko otkriće i da je sama činjenica da pomaže ljudima. Ja sam puno toga istraživala o Ozempiku i pomaže ljudima da se nekih navika loših odreknu, znači da ostave alkohol ili da prestanu da puše ili da, ne znam ni ja, razne druge stvari od kojih su bili zavisni, da prestanu sa tim jer nekako smiri im se um. Kako tačno funkcioniše Ozempik? I ne bih ja da vam objašnjavam, ja nisam stručnjak, puno sam toga gledala, mogla bih da objasnim, ali ne želim, nije u tome poenta. U ovom videu želim zaista samo da ispričam svoje iskustvo i da vas ohrabrim da odete kod endokrinologa i da vidite da li ste kandidat za Ozempik i da pomognete sebi sa onim što nauka danas ima, što može da vam pomogne. Možda ćete vi biti kandidat kome će baš to da pomogne. Pomozite sebi. Jer isto tako, kao pa da, ali to je kao lak način. Pa lak način je i to da, na primjer, pijemo lekove za pritisak, da ne bismo imali pritisak. Postoje lekovi, pijemo ih da nemamo pritisak i da možemo normalno da funkcionišemo kroz život i kroz dan. I postoje lekovi za puno drugih stvari koje olakšavaju. Zašto ne bi postojali za gojaznost lekovi koji olakšavaju ako na nekoga deluju? Isto tako, znate, kad uzmete, ne znam, lek za pritisak, možda jedan nekome prija, neki ne prija, pa mu lekar promeni lek. Možda vam Ozempik ne prija, možda će vam prijati neki drugi oblik tog leka. Isprobajte. Ako imate gojaznost sa kojom ne možete izaći na kraj, niste vi krivi. To je bolest kao i svaka druga. I lečite je, jer sada konačno postoji lek. Eto, to je moje neko mišljenje. I ja bih nastavila da budem na Ozempiku i dalje, da sam imala efekat i da nisam naišla na ovo sada, što mi zaista jako puno pomaže i sa čim izlazim na kraj i zbog čega sam probala da se skinem sa toga, mada mi je moj coach rekao pa trebala si da ostaneš na mikrodozi. Postoji sad nešto što se zove mikrodozing i trebala sam da ostanem na toj mikrodozi, ali eto nisam ostala na mikrodozi. I ko zna, možda se i vratim u nekom trenutku na tu mikrodozu, zato što ima jako povoljan efekat na razne stvari. Ali ja stvarno mogu da kažem moje mišljenje, koje nije stručno mišljenje, nego iskustveno mišljenje je da treba da porazgovarate sa lekarom svojim, sa svojim endokrinologom, ako ste gojazni, ako se patite, ako vam je teško i da probajte. Mislim, ja ne reklamiram to, nije me briga, imala sam upit da reklamiram Ozempik, ali ja sam rekla ne, to mene ne interesuje, ja neću time da se bavim jer nije Ozempik ono što je meni pomoglo stvarno. Ovaj kanal je za mene i za sve vas koji se patite. Nije nikakav naučni kanal, nije nikakav savjetodavni kanal, nego samo za vas koji kažete ok, ja ispratim šta ti kažeš, Slavice, pa isprobam, pa mi nešto pomaže, jer neki mi od vas pišu, ja već sam smršao toliko koristeći se s tvojim savjetima. I to mene veseli. Znači, ako imate neki pozitivan komentar, napišite. Ako nemate pozitivan komentar, nemojte ništa pisati, jer ću vas i onako blokirati sa kanala. Neću se uopšte baviti vama, neću se raspravljati s vama, samo ću vas blokirati. Jer to nije, ovo nije prostor za raspravu, ovo je prostor za podršku i za međusobnu motivaciju i inspiraciju. Eto, ako vam se dopada ovaj video i ako vam nešto znači, pritisnite like i pritisnite i subscribe, pošto puno ljudi gleda moje videe koji uopšte nisu subscriberi.
bilo bi divno da subscribe-ujete i pogledajte, znači pogledajte prvi video, pogledajte kako početi, kako sam ja počela, koji su moji savjeti za početak, pogledajte, možda i vama znači, pa počnite i pišite mi kako vam ide. To će puno da mi znači. Eto, vidimo se u sledećem videu.